Sí, ahí de. Mamá. No. Oye, ya de tipo. Le. Ahí de. No. Ahí de. Ovako malo samo uzmiši. I cepneš. Cepneš, tako, dalje. Evo Juska. Dobro. Evo Juska. Dobro. Evo Juska. Juska. Ljusko djeje. Dobro. No još. Aha. Juska. Dobro. Juska. Dobro. E. Higajaja. Dobro. Kinder Govara. jaje. Sad Čokolada. ti otalas. Da vidimo šta ima. Wow, devojčica. Da. I to nekako je se lako sklapa. Mislim da mi ne treba pomoć. Ovo ide ovde. Mislim da mi ne treba pomoć s papirića. A možda mi treba. Ništa, To je lako ću. Hajna. Ovo ide tu. To je Hana. Nije Hana. moguće. Hana. E, evo. Hana. Malo ćemo da bacimo senku što da radimo. Na brzaka, evo. Ovo je ko Hana, kažeš? Hana. Hana. Hana princeza. Viš ti ima haljenicu, a? Ha? Hana.